Danas ćemo da pričamo o najboljim parfemima za sve situacije. Inače, to je trend u svetskoj parfemskoj zajednici, a to jeste da početkom godine uglavnom ljudi izaberu 5 situacija u kojima će se najčešće nalaziti i najbolje parfeme za te situacije. U ovom klipu ću pričati o situacijama kao što su date, odnosno prvi izlazak, casual situacije, clubbing situacije, poslovne i specijalne prilike. Ok, hajde odmah da krenemo sa klipom. Prva situacija koju ćemo pričati danas jesu date, odnosno prvi izlasci. U takvim situacijama je neophodno da mirišete 100% seksi i neglasno. Zašto? Kad idem na date, hoću da se zna da miris dolazi sa mene, da samo kada mi devojka priđe može da ga oseti i tada je deal već gotov. Ubedljivo najbolji parfem za takve situacije jeste Lanvin de L'Homme od Yves Saint Laurent. Kao što ste već čuli na ovom kanalu, ovaj parfem je uglavnom začinski i postoji razlog zašto ga uvek nosim na prvi izlazak, a to je zašto me nikada nije izneverio. Ima onu notu kardamama, to je taj indijski, seksi, slankasto, slatki začin koji prosto radi, znači prosto radi. Najbolji parfem za date, Lanvin de L'Homme od Yves Saint Laurent. Sada ćemo da pričamo o svakodnevnim, odnosno casual situacijama. Da bi parfem bio dobar za svakodnevne situacije, neophodno je da ima odličnu trajnost, znači da traje preko 8 sati i da ne miriše previše slatko, niti previše sveže. I u takvim situacijama svaki put posežem za Acqua di Gio Profumo. Postoji razlog zašto svaki put kada me pitate u inboxu, Viktore, koji parfem da kupim da mi radi za svakodnevne situacije, odnosno za sve situacije, ja uvek preporučujem Acqua di Gio Profumo. Ima taj nepogrešivi DNK originala koji je izašao 96. godine, čini mi se, i do tada je postao najprodavaniji parfem svih vremena. Ovo je njegov naslednik, Acqua di Gio Profumo, znači da je potentniji, jači i mogu vam reći mnogo bolji. Znači, ovaj parfem stavim i ne razmišljam. Dakle, najbolji parfem za svakodnevne situacije jeste Acqua di Gio Profumo. Najbolji parfem za clubbing. Da bi parfem odlično radi u klubu, neophodno je da pored toga što je jak i da pored toga što traje celu noć, da bude sladak. A zašto je to važno? Prvo, bit ćete okruženi gomilom dima i drugo, znojit ćete se. Tako da mora da ostane na vašoj koži i mora da radi svoj posao sve vreme. Parfem koga najčešće nosim u takvim situacijama jeste Viktor & Rolf Spice Bomb Extreme. Samo ime kaže kako ovo miriše. Bomba začina. Za razliku od originalu Spice Bomba koji se našao na mojoj listi najboljih parfema za clubbing, Spice Bomb Extreme jeste parfemska verzija, mnogo jači, ima dodatnu notu vanile koja mu daje dodatnu dubinu, dodatnu zrelost i dodatnu snagu. Bez problema se probija kroz dim u klubu i bez problema kupi komplimente. Dakle, najbolji parfem za clubbing situacije jeste Viktor & Rolf Spice Bomb Extreme. Sada ćemo da pričamo o poslovnim, formalnim situacijama. Tada želim da mirišem profesionalno, sveže i po mogućstvu dopadljivo. I parfem koji ispunjava sva tri kriterijuma, a poslovno ovaj treći jeste Prada L'Homme. Izašao je 2016. godine i od tada je postao moj apsolutni favorit kada govorimo o svežim sapunastim parfemima. Da, sapunastim zato što bukvalno miriše kao luksuzni, bogati italijanski sapun i iz nekog razloga nijedan nisam nosio ovaj parfem da nisam dobio kompliment da lepo mirišem. Prada L'Homme je idealan za kancelarije, za fakultet i za bilo kakve poslovne sastanke zato što nije napadan, a opet odiše dozom profesionalizma. Dakle, moj omiljeni parfem za poslovne situacije jeste Prada L'Homme. Stigli smo do poslovne situacije, to su specijalne prilike. U specijalnim prilikama, vi koji me poznate i koji pratite moj kanal, ja uvek nosim Creed Aventus. I to pre svega iz dva razloga. Prvi razlog, ajde da kažemo da ovaj parfem dosta skup i da ne mogu da priuštim da ga nosim u svakodnevnim situacijama, tako da je uglavnom rezervisan za specijalne prilike. I drugi i najvažniji razlog jeste zato što je ovo parfem za koji sam dobio najviše komplimenata u životu od svih parfema. Ne znam zašto, ovaj parfem je prosto magija. Ukratko, kako miriše, imamo ananas i notu dimljene breze. Kada se to spoji, imate jedan od najmuževnijih parfema svih vremena. Dakle, parfem za specijalne prilike, Creed Aventus, nekrunisani kralj svih parfema. E, tako.
To je bilo to što se tiče ovog videa. Ukoliko se dopao ovaj video, obavezno lupite like dugme dole takođe. Hajde da pokrenemo razgovor, hajde da vidimo koji su vaši odabiri sa ovih 5 situacija. Ostavite dole u komentaru pa da vidimo ko ima interesantniju petorku. Takođe, ukoliko hoćete da ostanete u toku sa mojim radom, kliknete subscribe dugme i lupite to zvonce kako biste dobili notifikacije svaki put kad izbacim video. Ja sam Viktor, a mi se vidimo u narednom klipu. Ćao!